Gradonačelnik Loznice Vidoje Petrović upoznao je narodne poslanike Ivanu Popović i Janka Languru sa aktuelnim temama, projektima i dešavanjima u Loznici. Bilo je reči o projektu Loznica u budućnosti, kojim je Loznica postala primer drugim lokalnim samoupravama kada je reč o odnosu i brizi za mlade. Petrović je gostima preneo da je Loznica od predsjednika Vučića i vlade Srbije od početka imala podršku u svim sferama. I kada je u pitanju energetska infrastruktura, dovođenje stranih investitora, izgradnja sportskih terena, novog stadiona, obdaništa, inovacionog start-up centra za mlade. Ogromna sredstva izdvojena su za rekonstrukciju i kompletno opremanje opšte bolnice, a reč je o ulaganjima koja do sada nisu zabeležena u istoriji ovog grada. Gradonačelnik Loznice najpre je pohvalio agilnost mladih poslanika koji obilaze Srbiju u želji da se upoznaju sa svim temama važnim za građane. Zaista ne mogu da ne istaknem svoju jednu snažnu impresiju nakon razgovora sa našim mladim poslanicima u parlamentu Republike Srbije, koji imaju i znanje i energiju i jednu izuzetnu posvećenost, dakle da putuju kroz svoju zemlju, da obilaze opštine i gradove i da sa nama koji ih predstavljamo otvoreno, apsolutno kritički razgovaramo o svim temama, upravo ono što jeste politika i Srpske napredne stranke i našeg predsjednika Aleksandra Vučića. Dakle, mi smo danas ovde zaista se dotakli gotovo svih važnih tema za Loznicu, razgovarali smo i o mogućnostima kako da se u još većoj meri ovaj prostor integriše, dakle, Loznica sa statusom grada, susedne opštine Krupanj, Ljubovija, Mali Zvornik, dakle, kako da na neki način budemo u još većoj meri bliži sa uslugama svojim građanima. I ne samo to, nego postoji niz razloga koji zapravo ukazuju da bi trebalo ići u tom smeru. Ono što je jako važno, složili smo se da imamo jedan trend privrednog rasta u ovom gradu i uopšte u ovom kraju, što u određenoj meri prati i stanje u našoj republici, i to je ono što svakako može da ohrabri sve nas. Ako imate povećanje privredne aktivnosti, onda se odgovornom politikom, odgovornim odnosom prema sredstvima u budžetu stvaraju mogućnosti da ulažete u mlade, da ulažete u znanje, da jednostavno mnogo više radimo na donošenju planskih dokumenata, na izradi projekata, jer videli smo Republika Srbija, naša vlada i predsednik stalno pozivaju, dakle, na viši nivo projektne spremnosti, jer će kancelarija, vladina kancelarija za upravljanje javnim ulaganjima sa ogromnim značajnim sredstvima podržati sve lokalne samouprave širom Srbije, pre svega u pogledu osavremenjavanja putne infrastrukture, izgradnje vodovodne mreže, rekonstrukcije postojećih i naravno kad je u pitanju komunalna infrastruktura. Međutim, ono što ja želim da i ovom prilikom istaknem, ovaj grad je od svoje države imao podršku i kad je u pitanju energetska infrastruktura, i kad je u pitanju dovođenje stranih investitora, kad je u pitanju izgradnja sportskih terena, u ovom slučaju stadiona, kad je u pitanju izgradnja novih obdaništa, kad je u pitanju izgradnja start-up centra ili inovacijog centra, upravo za ove mlade, dolazeće ljude kojima pripada budućnost, kad je u pitanju apsolutna rekonstrukcija i opremanje kompletne opšte bolnice, što se nikad u istoriji ovoga grada nije desilo. Dakle, sve to od nas iziskuje upravo ovakve sastanke gde možemo, dakle, da na neki način zajedno ubrzamo ceo taj proces, jer definitivno vreme je već odavno postalo novac.
Po završetku radnog sastanka, narodna poslanica Ivana Popović rekla je da je namera da u buduće obiđu što više lokalnih samouprava i čuju glas naroda. Na prvom mestu ja bih se zahvalila gradonačelniku na gostoprimstvu, na zaista jednom izuzetnom razgovoru koji smo imali. Razlog našeg obilaska, mi smo upravo stigli juče sa Kosova i Metohije, mi želimo da obiđemo lokalne samouprave, da čujemo upravo taj glas naroda, jer mi smo poslanici narodni iz Narodne skupštine Republike Srbije i neophodno je da znamo šta naši građani misle, kakvo je stanje, sa kojim problemima se oni susreću, da razgovaramo sa njima i u narednom periodu mi ćemo obići što je više moguće naših lokalnih samouprava. Hvala dakle još jednom Vidoju što nas je upoznao sa stanjem u Loznici, što nas je upoznao i razgovarali smo zaista o gorućim temama kao što je Rio Tinto, naravno, ali razgovarali smo i o divnim stvarima kao što je projekat Loznica u budućnosti, gde smo i upoznali te divne i mlade ljude. I jako mi je drago da se ti mozgovi, te ideje koje se kod mladih ljudi obrazuju i gaje, sada spajaju sa iskustvom i da ćemo iz toga sigurno iznedriti velika dela. Narodni poslanik Janko Langura rekao je da ovo nije prvi put da su u Loznici, naglasivši da je naš grad primer ostalim lokalnim samoupravama kada je reč o odnosu prema mladima i projektima koji se ovde realizuju. Jedan od glavnih projekata zbog kojih smo mi ovde je taj Loznica u budućnosti, što je jedan svetao primer kada neko sa iskustvom ima viziju da pomogne mladim ljudima, i to je ono što bi mnogi opštine i gradovi u Srbiji trebali i morali da slede. I drago nam je što smo se uverili da se u Loznici poštuje program i da se prati program i energija Aleksandra Vučića i da se mladim ljudima više ne daju neke trećerazredne funkcije, već da oni dobijaju šansu da se dokažu, da pomognu svom gradu i svoje zemlje, i to je ono što će i te kako doprineti razvoju Loznice i poboljšanju uslova života svih građana. Naravno, razgovarali smo o tim gorućim problemima, koleginica Ivana je to lepo rekla i mi smo sigurni, jer gospodin Petrović je poznat kao čovek koji se uvek hvata u koštac sa problemima, da će iznaći rešenje i da će se uskoro svi ti gorući problemi rešiti. S obzirom da je razgovarano i o projektu Jadar, koji u našem kraju realizuje multinacionalna kompanija Rio Tinto, i uticaju projekta na životnu sredinu, narodna poslanica Ivana Popović je rekla da je to pitanje kojim se zajednički bave sve strukture, od predsednika i vlade do čelnika Loznice. Ono što je najvažnije jeste da sa svih strana i svih uglova sagledamo taj problem, i danas mi jesmo razgovarali upravo iz ugla lokalne samouprave i to kako oni sagledavaju taj problem. Definitivno da jeste gorući, definitivno da jeste nešto na čemu moramo svi sinhrono da dejstvujemo, od predsednika, vlade Republike Srbije i naravno svih nas. Tako da ono što je važno da kažemo jeste da brinemo o našim građanima, jeste da ćemo se potruditi da u narednom periodu uradimo sve što je u našoj moći da se taj problem reši. Građani Loznice treba da budu apsolutno spokojni kada je reč o projektu Rio Tinta i njegovom uticaju na životnu sredinu, jer su građani na prvom mestu, poruka je gradonačelnika Petrovića. Ova država na čelu sa predsjednikom je toliko uložila u ovaj grad i ja sam jedan od onih koji veruje u svoju državu, i svima nama su građani i Loznice, a onima koji vode državu čitave Srbije, na prvom mestu. Ali odmah moram da kažem, to ne znači da treba zaustaviti privrednu aktivnost. Mi moramo da nađemo način i rešenje za sva eventualno sporna pitanja. To mora odgovore na ta pitanja da da struka i odgovarajuća resorna tela, da li to bilo na lokalu ili na republičkom nivou, u najvećoj meri je to stvar republičkog karaktera, ali svi smo mi na jednom zadatku. Znači, zaštita životne sredine, bezbednost i zdravlje ljudi apsolutno je na prvom mestu, i ono što nećemo dozvoliti da bilo kakvi mešetari pokušavaju da unose zabunu među narod. Ne postoji razlog, ako smo, a pobrojao sam deo toga što je urađeno u ovom gradu u korist naroda Loznice, Rađevine, Azbukovice i čitavog Podrinja i Jadra, zašto bi neko radio bilo koji gest koji bi poništio to? Dakle, moramo i treba da verujemo pre svega svojoj državi, i tu smo apsolutno na raspolaganju da o svim
otvorenim pitanjima razgovaramo.